Dobro, ti nikad nije došao da okreneš taj ključ? Ne. A šta je s druge strane tu bilo, si znala? Ne. Za mene to nikad nije bio jedan stan. Mi smo znali da smo mi za njih nepoznana porodica. Ja nisam sigurna da li su oni nas špionirali i to posle prijavljivali. Ali tu ste mogli da im čujete glasove? Da. I da nikad nisi razmišljala da će s komunizmom završiti? Ne. Ti ne znaš kako rad poče. Osnovno građanski rad. Dok ne poče. Ja pripadam onima koji misle da ovoj zemlji treba živjeti po svaku cenu. Sanjam da je ovo postala zemlja mira i demokratije. Ja sam znao bolje istinu na satu da bi se sve revolucije ne uspela. Eto ti, diktatura iznova. Ono čemu se treba suprostiti. Ova zemlja nije normalna. Da, jer u ovoj zemlji se ne može živjeti. Ako to neko mora da menja, mora menja neke svoje generacije. Ovo, ja ne mogu. Tvoje opredeljenje, neko će morati.